Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije, trajno rešavanje hemoroida THD metodom, operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom, estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sobstvenom mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd. Dobar dan, evo mi polako počinjemo još jedno druženje u emisiji koja se zove Uz jutarnju kafu, petak 16. Mora se podsjetiti koji je septembar, jer nije mi više jasno, ovi dani lete kao nestvarni, mislim, prosto ne mogu da verujem kojom brzinom se smenjuju čak i godišnje doba, a da o godinama ne pričam, dakle, ovako. Kad pogledate, to se nešto ubrzalo, nešto, neki kosmički fenomen, ja nemam više da objasnim, ljudi moji, pa ko da je juče bila ta nova godina kad smo čekali 2016. obećavajuću. Sećate se, ja uvek tako nekako, kad pokrenemo o tome da pričamo, kažem, pa mlada, pa lepa, pa seksi, pa obećava, pa svašta nešto vam nudi. A ona stara, ona kao jedva čekamo da ode, svašta nam je nešto ružno donela, malo toga lepog, je li tako? E, ali, zašto to pričam? Pa zbog toga što, rekoh, ne mogu da se setim tačno koji je, evo vidite, koji uče da su deca pošle u školu, bio je prvi, a evo sad je 16. A sami recite pošteno, da li vama tako brzo leti vreme. Naravno da očekujemo našeg doktora Miroljuba Draškovića da nastavljamo onu ozbiljnu priču o hemoroidima, o svim tim mukama koje mogu da muče ljude, današnje ljude, današnje te moderne ljude, moderna bolest, ako to tako može da se kaže. I prvo pitanje koje ćemo uputiti biće od kada ljudi pate od svih tih nekih muka i svega toga što ih je snašlo i što ih nalazi. Da li je to bilo uvek tako ili je to danak nekom modernom vremenu, modernom načinu života? I modernoj ishrani, i modernom, sve modernom tom, kako god ga nazvali. Mislim da nam je doktor stigao, ali pre nego što se budemo sa njim ovde videli, pre nego što krenemo da srkućemo našu kafu i pre nego što mu uputim mnoga pitanja koje sam u tom smislu pripremio, neke ćemo se podsjetiti, a neke ćemo nova postaviti. Predlažem da odemo odmah do Nove Pazove, ako je taj prilog spreman, režu, imamo li mi taj put u Novu Pazovu? Imamo, evo kažu da, kako su mi srećni u režiji kad ima. Ima, idemo u Novu Pazovu, da imamo šta su tamo radili. Dalibor Bračko, vlasnik knjigovodstvene agencije Bračkone i Stare Pazove, koji samostalno posluje već godinama, prvi put je konkurisao za bespovratne sredstva lokalne samouprave, koja će mu, kaže, značiti. Ja konkretno ću ova sredstva upotrebiti najviše na repromaterijal, znači te papire za matrični štampovač, za laserski štampovač, za sitne ove materijale koje koristim i otprilike to, jer za neke veće ulaganja kao što su računari, kao što je štampači, nije dovoljno sredstava. Ali i ovo će puno značiti, ja se nadam sa ovim repromaterijalom da ću izdržati sigurno do posle nove godine. 50.000 dinara bespovratne pomoći lokalne samouprave dobilo je 50 preduzetnika i zanatlija koji su ispunili kriterijume konkursa. Cilj je da se naredne godine fond ovog konkursa za razvoj preduzetništva mikro i malih preduzeća udvostruči i da se poveća broj korisnika. Ovo je zaista skromna sredstva. Ja sam rekao, ovo je više dokaz da neko razmišlja ovim ljudima koji imaju male svoje zanatske radnje, ali koji ipak doprinose i da se ljudi zapošljavaju i da se puni budžet opštine, tako da mi osjećamo kao potrebu da koliko možemo kao lokalna uprava pomognemo i uopšte pomognemo generalno razvoju privrede u našoj opštini. Svake naredne godine, mislim da je ovo peta godina ili četvrta, peta godina, i svake naredne godine očekujemo da će biti i veći broj, kao što jeste i ove godine veći broj nego prošle i pretprošle. Krenuli smo skromno sa 10-20 zanatskih radnji, sada smo bili na 50, od sledećeg godine planamo da to bude 100 zanatskih radnji. Privreda Staropazovačke opštine temelji se upravo na malim preduzećima. Zato lokalna samouprava već nekoliko godina opredeljuje subvencije i za njih kako bi unapredili svoju delatnost, a kasnije i zaposlili više radnika. Kao opština koja spada u prvu grupu razvijenosti, imamo limitirana sredstva, u stvari limitirane mogućnosti za subvenciju privrede. Mi smo nekako pokušali da
da uspemo da dobijemo i dozvolu od ministarstva i finansija i privrede da ovakva sredstva budu opredeljena iz našeg budžeta za male privrednike. Novac se dodeljuje za subvencije troškova nabavke nove ili polovne opreme mašina, delova za mašine, repromaterijala i sirovine. E pa evo, kao što sam obećao, dr. Miroljub Drašković sa nama i najavili smo i temu, ona dobra stara tema o kojoj moramo da pričamo, jer jednako mnogo muči sve. Izvinite nas koji živimo u ovom nekom, a ja ga nazvah moderno neko vreme, moderno doba. Doktore, pitanje je već postavljeno, od kada ovako je to uzelo maha, da li su i naši preci mučili muku s tim, a šta se sprema našim potomcima? Eto, sva ta tri pitanja u jednom. Hemoroidi jesu moderna bolest, ali ne toliko moderna da bih rekao da je bolest 21. veka. Samo što hemoroidi ovih zadnjih decenija ili godine ili decenija, zahvaljujući načinu života, stilu života, običajima da se izlazi u 11 sati u grad, da se spava duže, poprimaju malo epidemijski karakter. Jel da? To jeste zbog načina života i kako se uopšte živi i svega što utiče na poremećaj normalnog života čitavog organizma svakako doprinosi nastanku hemoroidalne bolesti. S jedne strane, ali to uopšte nije novi fenomen. Nije? Ne. Ljudi su uvek patili od toga, ali manje ili više se to prepoznavalo, manje ili više se obraćalo pažnje, odnosno ljudi su se javljali lekarima. Zamislite neko selo koje nema ni struju, baka ili deka pata od hemoroida, kome su oni mogli mučiti? Kome su ono, kome su? Da. E, kad su u te komunikacije počeo od medija, telefona, počeli malo da bivaju češće po takvim mestima, verovatno je i broj interesovanja svih ti ljudi za problem i eventualno lečenje nastalo, s jedne strane. Ali mislim da sam pre par meseci u vašoj emisiji nešto rekao da je u stvari nas evolucija zaznala što se tiče hemoroida. Jel da? Da. Vi nemate životinju koja ima hemoroida. Na četiri noge ide, to bi bilo. Na četiri noge, da. Apsolutno, jer kad hoda na četiri noge, životinja, ona rasterećuje na sve četiri noge težinu svog tela i tako se bori protiv gravitacije. A ovako, da kažem, Darwin nas je sve nekako zeznuo, odnosno evolucija figurativno, naravno, da čitava težina tela ide na noge, samim tim se povećava pritisak na sve vene koje prolaze kroz malu karlicu, samim tim zaostajanje krvi u nogama i tim venama je veće i sva ona stanja koja doprinose tome da pritisak u tim venama bude veći izazivaju, stvaraju mogućnost zapravo da se češće poboljeva od ove moderne i dosadne bolesti. Naprimer, gojaznost, naprimer, otežano pražnjenje, vrlo težak fizički posao gde se podiže intraabdominalni pritisak, pritisak znači u trbuhu, neka druga stanja, trudnoća koja nije bolest, ali je fiziološko stanje, ali pritisak u trbuh i maloj karlici je povećan, pritisak materice na vene, eto razloga, još ako postoji genetska sklonost, a to je najvažnija priča, jer se nasleđuje, a to ćemo malo kasnije objasniti i zapravo zašto nastaju hemoroidi, a iz toga proističe i kako se leče. Sve polako imamo, čini mi se, nikad ne smijem da kažem imamo dovoljno vremena, ali vreme ovako, malo sam i kukao na početku današnje emisije o toj prolaznosti, o tom ubrzano protoku vremena, nekako mi se čini da strašno brzo vreme prolazi, ali zato kažem, vodit ćemo računa da nam ne prohuji i ovaj sat, dragoceni sat u tom smislu. Hajde vi sad, dobar dan. Dobar dan, pitanje za doktora koji se fino nekonvencionalno obukao, pozdrav u dvojici. Koliko je bitno žvakanje, kada se žvače hrana da ne bi došlo do razno raznih nadimanja i šta nadimanje može uzrokovati, a vama nešto jedna pikanterija. Juče ste prikazali Dorian Gray. Dorian Gray je nastao u Banja Luci i onda je Massimo dolazio ovde, samo da vam kažem usput, i sa bubnjarom Brankom Terzićem je osnovao ili je dobio odobrenje drugi Dorian Gray i nakon prvog albuma, onaj bubnjar, onaj lijepi spočno ste prikazali starinski, oni su se razišli i tako. Znači, bio je Dorian Gray 1 i Dorian Gray 2.
Hvala vam puno na ovim informacijama. To je ta sjajna saradnja. Ja sam mislio da sve znam o Dorijanu Greju, nisam znao ove podatke. Hvala na tome, ali mislim da je jednako važno da se... On stoji za bubljevima, e to je to. I razišli su se nakon godinu dana, prvi album, i onda je on osnovao grupu s Vilenima. Simo je mnogo gostova ovdje u Banja Luci i dolazio kao mlad čovjek. Ajde o to nadimanje i tom gutanju nepravilno hrane i svašta nešto. Prijatno. Hvala puno na ovoj dodatnoj priči o Dorijanu Greju. Mi se ovdje trudimo da ne pričamo samo površinski. Nekako gledamo da kada bude neka numera ovdje, eto, čak i muzička, onda da znamo zbog čega, kako i zašto je nastala i tako dalje. A ništa mi niste rekli, gospodine Peđe iz Banja Luke, o grupi Walker Brothers, o Scottu Walkeru i njegovom bati, koji su preteča svih tih stvari i pojava koje se mogu nazvati Dorian Gray. Pričamo o pesmi The Sun Ain't Gonna Shine Anymore, veliki hit iz tih nekih vremena, a od koga je nastala posle pesma Sjaj u travi i grupa Dorian Gray i Massimo Savić i tako dalje. Ali to je za razmišljanje našem Peđi iz Banja Luke. Još jednom veliki pozdrav svima u Banja Luci. A sad se vraćamo i na dimanju da čujemo imali... O žvakanju. O žvakanju, ali on reče i na dimanju sami. Jeste. Uslov za dobro varenje i preduslov svega da bi bilo dobro varenje i na sve što slede iza toga je baš taj prvi kontakt sa hranom. To je stara priča i čak su neki pokušavali da optimizira, odnosno da izmere broj zagrižaja koliko puta treba hranu žvakati pre nego što se proguta. Veoma bitno, zbog dve stvari. Prvo, mehanička obrada hrane, jer vi gutanjem neobrađene hrane, u smislu krupnih komada, dajete problem želucu, odnosno tankim crevama, svim tim enzimima koji se stvaraju da obrade ogromne komade. A nije lako obraditi veći komad, nego mnogo je lakše obrađivati, govorimo o tom enzimskom radu, sitnu usitjenu hranu. Samim tim, ako mi nedovoljno puta izdrobimo hranu u ustima, mi pravimo veliki problem. Odmah je nastao poremećaj u protoku hrane, u načinu varenja hrane, a samim tim se stvaraju i raznorazne muke u smislu nadimanja, otežanog pražnjenja i sve što sledi iza toga. I zaista, koliko god mi nekada prenebregnuli taj problem, vrlo je bitno kako unosimo hranu, ne samo koju, nego i kako ju unosimo. To mora da bude sa dovoljno vremena za pripremu hrane za gutanje. Mi mnogo puta jedemo u prolazu s nogu, na brzinu, u kolima i plaćamo danak kojekakvim tekovinama ovog savremenog života. Nisam ni zato dok o Francuzi 4 sata ruču, ali nemamo jednostavno vremena za to. Upravo to, znači, čitate i logično je da sad se postavi to pitanje kako mi to sada pratimo. Pre svega, ajde finansijski, sve košta danas, odlazak kod zubara također. E sad pričamo, odatle smo krenuli sad, je li tako? Pa jeste, da biste ljudi koji nemaju... Krenuli smo odatle da bismo stigli možda i do hemoroida na neki način. Koji nemaju dobre zube i koji nemaju vilicu praktično, nemaju uopšte. Kako će oni? Kako oni? Pa ništa. Pa šta radi? Oni gutaju uglavnom neobrađene komade hrane. I onda niz problema se... I sve ide. Uzročno posljedične veze. Apsolutno, to je jedna vrlo, vrlo jasna veza, direktno povezana sa svim što se dešava. Hemoroidi, ja mnogo puta pacijentima kažem hemoroidi samo posljedica nekih događanja. Glupo poređenje automobila i organizma. Ako bi smeli da poredimo, mada ne možemo, hemoroidi su auspuhneša. A sve, dotle šta sve se događa, kako u automobilu, tako i u organizmu, ovo figurativno kaže. Gusta goriva, znači vožnje. Sagorevanja, cilindri ili već ne znam šta se sve događa. Uzbrdo, nizbrdo. Znači, to je samo jedna posljedica. Dobra porezina. Koliko je to komplikovano za rešavanje, ja mislim da je ovo jedno figurativno poređenje, vrlo figurativno, mislim da se uopšte ne treba ga ozbiljno shvatiti, ali verujte, nekada pacijentima i tako banalno objašnjenje otvori oči. Jer ako mu pričaš o nekim komplikovanim patofiziološkim mehanizmima, čak i ljudi čiju pamet treba značajno ceniti, se ne snalaze. Ali kad pojednostavniš priču na ovo, upravo što sam vam sad rekao, hemoroidi su u stvari auspuh automobila. I onda mu objasniš zbog čega je sve to tako. Verujte da ljudima se otvore neke lampice i počnu drugačije da razmišljaju i da se hrane i da uzročno rešavaju problem.
I sada hajmo da onda tačno objasnite, da zamolim da objasnite tačno šta su u stvari hemoroidi. Znači, znamo da to nešto tamo poraste, iskoči. To su proširene vene u završnom delu sluzokože debelog creva, znači u analnom kanalu, proširene vene. Ali da opet kažem, pored toga što nam je Darwin, odnosno evolucija, nešto uradila negativno, i anatomija nam je tu nešto negativno uradila za imanje hemoroida. Jedino mesto u organizmu gde se arterija direktno uliva u venu, to je čmar, anus. Znači, nema onoga arterija, hemoroidalna, pa mala arterica, pa arteriole, pa kapilari, pa obrnuto. Ne, to je spoj direktan. Zašto? Da bi oni mogli da hemoroidi vrše funkciju diktovanja čmara. Jer treba u trenutku zadiktovati čmar tako da krv iz arterije direktno ulazi u venu. A kad će ulaziti, to određuje jedan zalistak, jedna valvula koja stoji na tom spoju. E, ako taj spoj, ta valvula ne funkcioniše kako treba i kad treba, znači kad treba da pusti krv, a kad nema razloga da zadržava krv, onda nastaje neprekidno ulivanje krvi u vene, onda dolazi do porasta pritiska u tom venskom sistemu, u hemoroidima, te vene se naravno šire i poput onih vena na nogama, kad vidite i okom kako se vene, kako su proširene na potkolenici, najčešće, a često i na natkolenici, to se isto dešava i u analnom kanalu. I hemoroidi iz jednog normalnog stanja, kada su, oni su neophodni za normalno funkcionisanje čmara, znači iz nekog normalnog fiziološkog stanja, svojom veličinom prerastaju u bolest i prerastaju u bolesno stanje. I mi tada, i tada, to su one čuvene klasifikacije od prvog do četvrtog stepena u zavisnosti veličine, znači hemoroidalno stanje, normalno hemoroidalno stanje prelazi u bolest. A bolest hemoroidalna je ono što, o čemu smo rekli danas mnogima, zaista zagorčava život i treba respektovati. Javite se ukoliko imate, evo upravo ide taj broj telefona za uključenje, vidite i sami imate pozivni, pa onda gde god da ste, znači 265-0485, da biste mogli da eventualno pitate doktora za neki savjet da vas pregleda ovako na ovaj način teško, ali da neke stvari kažete pa da možda pitate za neki savjet, to da. I iskoristite tu priliku, evo ja ću da se potrudim da pitam sve ono što, eto kao jedan laik, što jesam u ovom smislu i ono što jeste sada važno da saznamo, pre svega, ajde da podelimo to nekako na mušku i žensku populaciju. Ima li tu neke razlike u patnji i količini patnje? Ko češće poboljeva? Pa nema, u nekom životnom dobu, tamo posle 50. godine, apsolutno je to jednako, nema razlike među muške i ženske populacije, ali ono što je interesantno reći, nažalost, evo, sa mojih 50 nešto godina, zadnjih 20 godina ili 30, vidim da sve je mlađa populacija koja poboljeva. E, to je ono što treba da zabrinjava. Zabrinjava, naravno, i mi kad se razbolimo takve bolesti naših godina, penzioneri i ovi koji su aktivni, ali tužno je to kada vidite 20-ak godina dete koje je u očaju. 20-ak? Da, najmlađi pacijent koga sam operisao, morao da operiše, devojka sa 17 godina. E, to je tužno. Pa, prosto ne mogu da verujem. Nažalost, istina. Doktore, neko se javlja. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Ne, slabo vas čujem, samo ako možete malo jače ili reži, ako možete da vas pojače. Slušamo vas. Dobar dan. Izvolite. Halo, dobar dan. Pa, čuli smo i dobar dan. Goran iz Beograda. Goran, izvolite. Veliki pozdrav, posebno doktoru i vama. Hteo bi par pitanja, ako može predlog. Pa, u situaciji kako živimo, ako bi mogli neki skrininzi da se obave i da bude to za sve socijalne kategorije i kada gostujete u ovako dobroj misiji, da napravite i par, ako može, besplatnih pregleda, neku akciju ko se javite. Jedno pitanje za ulcerozni kolitis. Slabo vas čujemo, ali mislim da smo shvatili poentu i hvala vama puno na... Ne, za ulcerozni kolitis, nešto pita čovjek. Ajte, pitajte još do kraja. Znači, imam kumu koja ima ulcerozni kolitis, išla je na pregled u privatnu, da ne reklamiram sad. Rekli će da mora da operiše
znači ima tamo zadebljanja, kao to vodi do onog benignog, mada ja mislim da ne treba, pa bih hteo to malo opširnije ako bi doktor mogao da objasni. Ja sam imao problema sa hemoroidima, krvario, prođe, čak hranu ne jedem, ono mesožde, nego povrće sportista sam. Ali kad imam stres, primetio sam da... Ako je, jesi izvinjeno, doktore, ako, je to to? Eto to, da ne bi više oduzimao vremena. Ne, nikako nam ne oduzimate vreme. Hvala vama što ste se javili, što nas gledate i što ste postavili ova pitanja koje se tiču mnogih, ne samo vas. Ali vi ste to inicirali, pa da čujemo sada odgovor i za jedno, i za drugo, i za treće. Pa što se tiče ovog prvog, da li može nešto besplatni pregled i sve to ćemo se dogovoriti Neša, njegova redakcija i sve to zaista nije problem. Može se organizati. Ma može, zašto da ne. Što se tiče ovog drugog pitanja, ulceroznog kolitisa, nažalost, u svojoj praksi i sa načinom kako rešavamo hemoroide, ovom bez reza, to nije klasično, malo ćemo kasnije o tome reći, THD metodom, sve više se javlja pacijenata i dosta sam i iskustva lično stekao sa pacijentima koji imaju ulcerozni kolit i, nažalost, hemoroide. Ide to jedno sa drugim i mogu reći da su gastroenterolozi koji u principu prate ovakve pacijente koji imaju ulcerozni kolitis. Izvinjeno se, možete nam prevedete šta je to? Ulcerozni kolitis je jedna imunološka bolest koja se manifestuje čitavo debelo crevo pretvoreno u ulceracije, pukotine, ragade. To je jedno ozbiljno oboljenje, autoimunoboljenje koje ne zna se tačno zbog čega nastaje. Onako nozološki može se reći da su to pacijenti koji su specifičnog karaktera, bar ja sam ih tako procenio, vrlo osetljivi, vrlo inteligentni i tako. Jedan poseban tip ljudi, da kažem, onakih tananih osjećanja, nažalost, budu pogođeni takvim teškim i opakim oboljenjem. I ono što je interesantno, mora da se prati redovno i na tom terenu mnogo puta se izrodi tumor debelog creva. Vrlo teška jedna sistemska bolest koja je teška za praćenje, koja se manifestuje velikim brojem stolica, ali zahvaljujući danas savremenim terapijama, koje, kažem, u domenu su uglavnom gastroenterologa, to se lepo kontroliše i suština je praćenje. E, takvi bolesnici koji su, kažem, teški za praćenje i koje svaka sitnica može da ih izvede iz takta, oni često imaju ove probleme sa hemoroidima. I, kažem, ova metoda kojom radimo hemoroide, koja nije agresivna, a to je suština priče, daje zaista pristojne rezultate kod ovih pacijenata koje smo obradili i koje smo sa uspehom rešili. Treba rešavati hemoroide, jer pored toga što hemoroide kod bolesnika koji pate od ulceroznog kolita, jer pored toga što imaju zaista sistemski poremećaj čitavog organizma zbog traume koje trpe zbog same bolesti, dodatak, na primjer, krvarenja na sve to je veliki. I moj stav je, kažem, već sam stekao neka iskustva s tim i gastroenterolozi su jedva dočekali, jer sada mogu da upute pacijenta da reše problem bez velike traume, a klasična hirurgija za takvog bolesnika je prilično mutilantna. Kažem, iskustva su jako pozitivna i veoma je, sam zadovoljan i ja i naravno i pacijenti sa kliničkim odgovorom posle operacije hemoroida ovom neagresivnom metodom. Treba to rešavati. Doktore, hvala na ovim iscrpnim odgovorima, jasnim odgovorima. Ja sam vam samo u jednom trenutku pitao za pojašnjenje nekih termina koje meni nisu jasni. Pretpostavljam, ako nisu meni jasni, da verovatno i mnogim gledocima također nisu pretredno jasni, a možda upravo imaju neki simptome koje se možda vode ka tako nečemu daleko bilo. Se pomorimo s mesta. Hajte sada vi. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan, izvolite. Pozdrav vama, Nešo, i doktoru. Ja sam se kasnije uključila u emisiju i ne znam da li je bilo razgovora o magnetoplagu. Pa me zanima šta doktor misli o tom pomagalu. Šta ste rekli? Magnetoplag, Mihajlo Pupin institut pravi. To su, da kažem, magneti koji se koriste za probleme hemoroida. Magneti za probleme hemoroida i vrlo interesantno za mene, a vidjet ćemo da li je za doktora. Imate li vi, ajte,
Ja imam neko iskustvo, ja to koristim, tako da mogo bi čak da kažem da mi i pomaže u određenim momentima kad se desi krvarenje, zna da se zaustavi krvarenje, a inače imam hemoroide trećeg stepena. I mogu da kažem da meni to prilično dosta pomaže. I smijem sada ja da vas pitam par pitanja koje se tiču ne samo vas, nego svih nas. Kada ste počeli da imate probleme sa hemoroidom? Pa, klasika, posle porođaja. Eto, dovoljno, doktore. Pa kako ne. Hvala vam. Ja ne ulazim u to kako ko ima svoje iskustva, subjektivne ili objektivne, to su vrlo često i subjektivna poboljšanja, ali znam da mnogi pacijenti koji su došli da im rešavamo hemoride na ovaj način, THD metodom, su probali to. I znam ja za te magnete iz Vinče, znam za neke čajeve koje se prave u Prokuplju, znam sve to i ja ne mogu reći da nešto pomaže, ali bar govorim o nekim svojim objektivnim kriterijima procene. Koliko je to placebo efekt? Pa mislim da toga ima. I ne bih, jedino što je sigurno, da ne mogu da štete. Jedino je šteta u tome da je možda je najveća šteta što odlače pažnju, odnosno koncentraciju pacijenta da se što pre suoči sa problemom. Hemoroidi trećeg stepena koji krvare... Što znači isto? Da pojasnim ovo što je gospođa. Šta su hemoroidi trećeg stepena? To je uznapredovala bolest gde su vene toliko proširene da u svakom trenutku može da prokrvari. Znači, pritisak u venskom sistemu je veliki i sklonost ka krvarenju je velika. Ti hemoroidi mogu, sem što krvare, mogu i da tromboziraju, tako da je to jedna ozbiljna stanja, jedna bolest koja je sklona svakojakim iznenađenjima u životu. A pametan čovjek čini mi se da treba da predupredi neko iznenađenje. Doktore, tu smo da pomognemo ljudima koji pate od ove užasne bolesti. Moram da kažem, užasne da je dosadna, bolna i možda se izudi ko zna šta sve. A ajde ovako, i da možda maskiram neke druge još opasnije bolesti, ili da? Pa sve, sve. Može to, ako je krvarenje u pitanju, kaže, ima to je hemoroidno. Pa redko, da, redko kad krvarenje, koje je tipično iz hemoroida, svetla crvena krv, može da bude nešto drugo, ali ne valja ako je krvarenje, na primjer, tamna krv, ugrušena krv, to znači da dolazi iz malo viših partija. E sad, kako će naš običan gledalac pacijenta da to razli? Teško, zato što kad svako normalno, kada vidi bilo kakvu krv u WC šolji, to je pakao nešto. Oni pacijenti, što opet razumem, naprave pakao sebi u glavi, u životu, kada na papiru vide trak krvi, sveže krvi, a ne... A ovo je tipična situacija zbog čega pacijenti dolaze doktoru. Čitava WC šolja je uprskana kao šmrkom krvlju. I toga ima? To je tipično. I to je ono što pacijente najčešće odvede lekaru. Ta mala krvarenja, retko ko reaguje na malo krvarenje koje primeti na papiru, mada... kada vidi punu šolju krvi, sveže krvi, to je velika panika. To je panika. To je panika koju čovjek ne može baš tako lako da preboli. Ajmo ovako. Jedna moja drugarica iz detinjstva, kasnije je postala doktor, radi na KBC Bežanijska kosa i ona mi kaže sljedeću jednu istinu. Kaže, to ti je otprilike ovako. Svi se lagodno ponašaju, svi idu onom metodom kroz život, neće to valjda baš meni da se desi, ako mi se desi šta me briga, prevazići ću ja to i on snage. Ali kad se desi recimo kancer pluća, tog sekunda ljudi koji su sve mučili šatro godinama, pa probali jedno, pa treće, pa peto, pa pušili sve više, tog trenutka prestaju da puše. Doktore, da li je treba da sačekamo punu šolju krvi da bi tog trenutka krenuli neko drugačije? Pa ne, ne treba nešto sačekati, ali... Samo da ugasim, ja se izvinjam, zaboravio sam da ugasim ovo, pa ću sad da ovo zvonce. Samo vi pričate, doktor, ja sad ovaj čas posla. Da, ja, pažno. Pa sve radimo javno, da ne bi bilo tajno. Pa naravno. Sad mi se izbunilo. Ne treba dočekati, redko kad je kod hemorida, da kažem neko krvarenje, mi kažemo abundantno, toliko obimno da pacijent iskrvari. To... se redko kad dešava. Ali su mnoge češće situacije ove o kojima vam pričam, da u WC šolji vidite sve isprskano, da i to bude prilično dramatično. Nekada to zna i da se nastavi da
čovjek ustane sa WC šolje i da dalje primeti da krv i dalje teče. I to u 99,9% situacija se zaustavi. Znači, to je ta varalica. Nemate više ništa i sa strahom iščekujete sljedeću stolicu. Mnogo su opasnija krvarenja nešto, ona mala, neprimetna, gde na papiru vidite krv, gde neka kap krvi se primeti u WC šolji. Po meni to su mnogo opasnije krvarenje, jer ja takve pacijente često viđam da dođu u stanju jedne teške anemije, teške iscrpljenosti, ta mala česta krvarenja. Oni dođu sa osjećajem da ne mogu da hodaju, što je realnost, dolaze ovako bledi kao krečen, prekrečeni, iscrpljeni i sve vam priča i ono tipično što je za anemiju. Ne mogu da se popnem uz dva stepenika, ne mogu da podignem bilo što da ponesem. Znači, jedna je opština jedne iscrpljenosti, jedne anemije, jer ta mala ponovljena krvarenja koja traju nedeljama pa i mjesecima, najviše štete organizmu. Ovako, kad on primeti krv, veliku količinu krve ćeš ovdje razmisliti, ako se sutra ponovi ili prek sutra, on će potražiti rješenje. Tako da, po meni su mnogo ova opasnija mala krvarenja koje traju mjesecima. Slušamo doktora, pomno pratimo svaku njegovu reč i rečenicu. Naravno, ako smo dovoljno pametni i mudri, iskoristit ćemo ovo sada da bismo, jednako kao kad dođe doktor Vanja Milošević, pa malo molimo i apelujemo na žensku svest i savest, ne samo zbog njih, nego zbog svih koji u porodicama koje žive da odu na taj pregled. Hajte vi sad, dobar dan. Halo. Malo ste čekali, ako ste bili strpljivi, sačekali ste, ako niste, neko drugi će se javiti. Još jednom, halo. Ne, nismo imali nekog strpljivog gleda. Ja vas samo molim. Vrlo je specifična situacija. Doktor Drašković je tu. Kad krene u neku priču, jednostavno ne ide da ga prekidamo u pola rečenice. Imajte strpljenja. Ako zovete negde iz daleka, pa zbog toga je to malo drugačija situacija, recite to našoj Ivani ili već ko vam se bude javio u režiji da znamo. Dobit ćemo neku sugestiju u tom smislu, pa ćemo onda samo da intervenišemo. Ovako, nemojte od mene očekivati doktora, skraćujem, pola reči, u pola misli, u pola rečenice. Evo, neko se doktore sada javlja već. Pričat ćemo o tim najnovijem napretku kad je ovaj tretman, kako to mogu da kažem, kako se to tačno kaže? Lečenje, bravo, bravo. Jedna od tretu tretman. Kao da sam pričao o kozmetičkom salonu. Ne, lečenje, upravo ste doktore, pravo reči je lečenje. Hajte vi sad, dobar dan. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Odakle zovete? Marko je Samađe sa Pala. Sa Pala, izvolite. Da, ja samo da kažem da pozdravim ovog doktora vas u studiju i da imam jedno gorko iskustvo. Moj brat je, odnosno, preminuo od te strašno ulcerozne kolitise. I ja isto ovom prilikom da pozdravim sve ljude koje imaju osjećaj, jednostavno probleme, shvatim da na vrijeme to reaguje, da ne bi bilo problema. Moj brat je Persan. Kod Zorana Krivokapća na prvoj hiruškoj, posle toga je preminuo, bilo je to i greške, to kooperacije i tako. Nije na vrijeme to sve sanirano, rađeno i strašno opasna bolest. Toliko još jednom da vas pozdravim. Imate velike pozdrave od ovdje iz Beograda i drago mi je što ste se javili, što ste podelili ovo iskustvo sa nama. Doktore, ovo je već nešto upozoravajuće. Opasna, ulcerozni kolit, opasna bolest. Doktor Krivokapić je vrhunski stručnjak u tom smislu. Naravno, opasna, kako da ne. Opasna bolest, nažalost, progresivna bolest i cilj lečenja, znači ne može se izlečiti, ali cilj lečenja je da se uspori napredak bolesti ili, što je idealno, a što se danas može, zaustaviti napredovanje te bolesti. Napredovanje bolesti ide upravo kao ovome o čemu slušalac se javio, odnosno gledalac se javio i rekao da je sigurno peristal neke komplikacije. To je verovatno bilo alteracije u malignu bolesti ili nešto slično. Zato to treba pratiti. Pacijent koji ima ulcerozni kolit mora da ima svog gastroenterologa, mora redovno da ide na preglede i da se na vreme reaguje u slučaju, ne daj Bože, nekih pogoršanja. Evo sad se događa ono što se ja nagovestio. Izvolite, odakle vi zovete? Halo. Da, da, slušamo se, odakle zovete? Zovem iz Italije, molim vas. Izvolite, draga gospođo, iz kog grada, ako smijem da pitam?
Iz Trsta. Iz Trsta i eto, niste tako daleko. Recite mi, šta vas zanima u celoj ovoj priči? Pa znate kako, imam ćerku od 17 godina. I pre jednom 6-7 mjeseci je počela da krvari na debelo crijevo. I ja sam je vodila ovde kod porodičnog ljekara, radili smo neke nalaze i tako bilo je u krvi da gubi crvena krvna zrnca, da je anemična, ali to je doktorca rekla da to nije ništa, da je reumatizam i šta ja znam. Poslije sam je odvela u bolnicu, kod drugog doktora sam tražila pregled i oni su rekli da su hemoroidi. Što je verovatno? Sad ne znam više kome da se obratim i šta da radim. Oni su dali neke vitaminske tablete, ali sad je krvari stalno, ali ponekad još uvijek u krvi, u stolci ima krvi, pa... 17 godina ćerka, imate probleme, je li imate još nešto da podelite sa nama ili je ovo dovoljno što ste rekli pa da čujemo mišljenje doktora Daškovića? Da li neko u porodici ima problem sa hemoroidima? Ima, ima moj muž, njen otac ima probleme sa hemoroidima. Apsolutno se treba posvetiti lečenju te bolesti. Treba verovati tim lekarima u Italiji, pretpostavljam. Da su upoznati sa svim tim, mada ne verujem da je to nešto mnogo drugačije nego kod nas. Pacijenti zaista prolaze slalom da bi došli do rešenja. Prvo, taj porodični vaš lekar mora da je prilično upoznat sa etiologijom, odnosno načinom nastanka bolesti i da vas uputi kome treba. A ako vas uputi kome treba, to je hirurgu, verujte da većina hirurga nije baš svim hiruzima poznata ova patologija, jednostavno ne bave se ljudi tim stvarima. Znači, treba naići na hirurga kome je ova patologija familijarna i koji zna rešenja za ovu bolest. Tako, u svakom slučaju, ne treba prenebregnuti činjenicu da ono dete krvari iz hemoroida. Previše je mlado za sve to, ali ukoliko se adekvatna lečenja ne sprovedu, a pritom stvarno ne mislim da treba odmah operisati, ima tu načina da se pomogne. Možda dete ima i neregularne stolice, treba prvo to rešavati, možda korigovati način ishrane, pa tek onda ako sve to ne da rezultate, treba možda razmišljati i o drugim modusima lečenja. Hvala Bogu, danas ima dosta tih modusa lečenja, neagresivnih, pre nego što se odlučimo za jedno hiruško rešavanje. Htjela bih vas pitati, molim vas, izvinjavam se što prekidam. Izvolite, izvolite. Da li ja nju mogu dovesti gdje doktor radi u Beogradu, pošto ja imam porodicu tamo? Ma kako da ne, možete, zašto da ne? Evo ovako, to je Braničarska 13. Jeste, hirurg. Braničarska 13, zapišite adresu, Braničarska 13. Hirurgija Drašković. Hirurgija doktor Drašković. Evo, evo, sad ćemo, doktor, dajte jedan telefon na koji bi... Pa na internetu će naći se. Ili ćete naći na internetu, vaša ćerka će to sigurno naći. Doktor Drašković, znači hirurgija, doktor Drašković, Braničarska 13. Ja vam ponavljam adresu da ne biste došli u neku zabunu. Znači, to je kod hrama Svetog Save. Doktor Drašković... Graničarska 13. Braničevska. D. B, B kao Beograd. Okay. Znači, nađite to na internetu i naći ćete, doktor Drašković je upoznat sa vašom pričom i kada se budete javili, već će biti dovoljno instruisan da zna o čemu se radi. Hvala vama puno što ste zvali još jednom. Hvala, kako je vreme, kako je vreme u Trstu? Samo trenutak, kako je vreme u Trstu? Ne, prekinuli mi je vezu. Lepo. A doktore, vidite da imamo i šaljivih ovih naših gledateljki i gledalaca. Jedna poruka mi je sad stigla. Naš duh je neverovatan. Kaže, a zašto, kaže, nekada je taj Trst bio terapeutsko sredstvo baš u tom smislu, jer kažu mnogi, a i vi se vjerojatno s tim slažete, da je šetnje i način života i takako presudan faktor u tom smislu prevencije. Pa oni kažu, kad odeš tamo u Trst, ne spada ti na pamet da sedneš, samo se šeteš, tamo ideš po onim radnicama, uličicama. I do Venecije, zavisite Venecije, neš. Zamislite vi što im pada na pamet. Pa ne, pa potpuno su u pravu. E sad dajmo šalu na stranu. Ajde prvo neko da se javi, doktore, pa ćemo onda malo da pričamo o tim prevencijama i o tome svemu. Od načina ishrane do načina života, evo vidite šetanje.
Što bi ja rekao, pacijenti su naše blago, a vi kažete gledaoci su naše blago. Tako nekako da tako, slično. A to je jedno te isto. A sve isto, da. A sve isto, doktor. Naravno. Izvolite vi sada. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Čačka. Kako je u Čačku? Topo kao i u Beogradu, verovatno. Jeste, Boga me, ovde 32 stepena danas će da bude. Imam problema sa debelim crevom, sa hemoroidima. Imam 77 godina. Sad mi se pojavila i stomačna, ova prepuska kila. Imam tešku, kako da kažem, kad idem, tešku stolicu. Jako teško. Imam svaki dan redovno stolicu, ali vrlo, vrlo teško, sa velikim naporom. Od tog napora se pojavila i ova prepuska kila. Da li ima hemoroide iz polja i iznutra? Ne krvare. E sad me interesuje da li bih mogao kod profesora da dođem, evo, da vidim šta i kako, kako da se leči. Pa naravno, pretpostavljam da imate možda i problem sa mokrenjem, da otežano mokrite. Imam i to. Sve je to povezano. Sve ste dobili u paketu. Morate početi. U bolnici zakazano, mislim u ponedeljak će mi zakazati operaciju ove prepuske kile, treba još danas da uzem rezultat. Sve je to u redu, ali... Sve pošli imamo dva infarkta. I to ste. I to sam imao, da. Pa vi baš sve imate. Pa imam. Dobro, ali živi ste, da nemo kažem živi ste i zdravi, ali ste živi i dovoljno vitalni da ste shvatili da možete da se izborite sa svim tim, je tako? Ja pokušavam u svakom slučaju. To je duh. Jeste. Bravo. I samo da vam kažem, malo je čudno da se ne rešava prvo otežano mokrenje. Nego? Jer treba rešiti otežano mokrenje, pa onda rešavati... Redo. Koji je redo ste, doktore, u svemu? Ja bi uvek rešavao prvo mokrenje. Jer čovjek ima sigurno napinjanje kad mokri. Usta je često i otežano mokri. Sve su to faktori. Hemoroidi su samo posledica ovde. Ajoj, tako. Jer kada tvrda stolica ili napinjanje, tvrda stolica krene kroz živo tkivo, ona mora nešto da izgura. To se ovde dešava. Sluzokožu izgura, pritisak je veliki, vraste. Obično stari hirurzi od kojih se ja učio, nisam ni ja više mlad, smatraju da prvo treba rešavati ono što dovodi do nastanka nečega. To je logično. Ako vama reši hirurg kilu, vi i dalje se napinjete kod stolice. Pa će se vraćati daleko bilo. Često ustajete, bojim se da ne dobijete sa druge strane kilu. Čujete ovo, ste čuješ uvek? Jesam. E sad ovako, sad ja moram da vas pitam. Evo, doktor je nešto krenuo u tom smislu, a ja ću konkretno i direktno. Jeste vi nešto radili po pitanju rešavanja te uvećene prostate? Pa jesam. I koji tretman, ili ima to efekta, ajde tako da pitam. Kako se kaže, meni levi bubreg je skoro otkazao. On se suši i desni bubreg već preuzima funkciju levoga. Pijem ove lekove koje su mi prepisali. Ja imam i kod urologa u nedelju pred ovog hirurga. Prostamolulo pijem neki i ne znam, neki kestek ili kako li se zove. To pijem redovno i sad što se tiče mokrenja, ne ustajem noću, nemam te probleme, ali je mlaz mnogo tanak. Slab i dugo traje. Dobro, vi ste krenuli da rešavate probleme. Bitno je da ste sebe naterali, odnosno krenuli u rešavanje problema. Samo istrajte do kraja, rešite jedan i drugi i treći problem. I ono što je najgore u svemu tome, imam ovu stomačnu aortu dosta uvećanu. Koliko je široka? Ona je 4,2. Ima tu prostora još da se sačeka, ali nemojte baš... Krenite od prostate. Da. Savet doktora, ja vam samo prenosim. Imate toga mnogo za rešavanje, pa neki sistem uvedite u celu tu priču, ali jedan savet pravog lekara će da vas u tom smislu vodi i to jeste ideja kako se komunicira sa doktorima. Ja mogu kad dođem kod sina u Beograd da se javim doktoru Draškoviću? Možete. Naravno da možete, ali vidite, samo da vam objasnim nešto i vama i svim ostalim gledalcima. Pozvao sam doktora Draškovića kao vrsnog vaskularnog hirurga. Nisam ga pozvao ovde da bi pravili, zato je on ovako dosta skroman u tim pričama i ne želi da forsira ideje oko dolaska kod njega u taj centar koji je velelepan i koji je sa svim svetskim mogućim čudesima kad je medicina u pitanju. Ja sam bio, pa pričam. Doktora, niste vi sad ovo rekli, ja sam rekao. Ali zato razumijete zbog čega vam to tako dosta stidljivo. Naći ćete sve na internetu, ako vi ne znate, neka vam neko pomogne.
Dakle, hirurgija, doktor Drašković, ja sam rekao gde su Braničarska broj 13, je tako, i tu ćete sve informacije dobiti. I toliko od nas, i nemojte se ljutiti što ovo zaista nije takva, da kažem, komercijalna emisija, pa ne, naprotiv, doktor je došao kao vrstan stručnjak za ovu priču i toliko o tome. A sada bih voleo da samo se malo posvetimo još nekim stvarima koje smo ostali dužni našim gledalcima. Pre svega ta najnovija THD metoda koja vi lečite to. I dalje, još nešto, rekli ste mi da ono još što je dosadno i bolno, ta analna fisura, da imate, da ste dobili nešto u tom smislu. I, doktore, sad, ajde nekako u ovih... nepunih 10 minuta da to nekako spakujemo. Spakovaćemo, sve nije problem. Naravno, hemoride treba rešavati. Nije sve za operaciju. Ne treba baš sve hemoride operisati. Ima načine i tako neoperativnog lečenja hemoroida, znači kada postoje neke lekovi, neke masti, sklerozacija hemoroida, gumica, ali to su sve za ove početne stadijume bolesti. I kad dođe do toga da hirurg postavi indikaciju da treba operisati, e tu imamo sada dosta novina. Klasična operacija, neprikosnovena operacija godinama, decenijama, znači da se čovjek uplaši koliko dugo se te operacije rade. Kad sam ono bio na specijalizaciji, kad nam kaže od 1800 i neke se radi ta vrsta operacije, i vi krajem 20. veka učite tu operaciju, čim ta operacija toliko traje, sigurno je dobra. Ali, klasična operacija je zaista mutilantna operacija sa mnogo bolova. Čovjek je invalid mjesec dana posle operacije. Pa da, ništa više ne boli nego rana na guzi, na čmaru. A stolica tu mora da proći. A šta radimo onda? Pa ništa, pijete lekove, imate pižamicu, kući ste mjesec dana, rastajete se od života, Boga molite da danas manje boli nego juče i tako. To je, nažalost, posljedica i to je sastavni deo jednog klasičnog rešavanja hemoroida i opet kažem, ne da nisam protivnik, to je sjajna operacija, ali danas, zahvaljujući ovim tehnološkim novostima i zahvaljujući novim saznanjima i novim saznanjima u tehnologiji i u anatomiji, pozivajući se ono što smo na početku rekli, da je jedino mesto u organizmu gde se arterija direktno uliva u venu i da neprekidno doticanje krvi povećava pritisak u venama i tako se one šire. Zahvaljujući tim tehnologijom, tim saznanjima, konstruisan je jedan aparat koji može da tačno pronađe ta mesta Doplerom i nema razloga više da ja sečem, odrezujem tkiva, da hiruški pristupam tim arterijama. Znači, zahvaljujući tim novim tehnologijama, to je ta THD metoda, transanalna hemoroidalna dearterializacija. Transanalna znači kroz čmar, hemoroidalna arterija, dearterializacija. Ja podvezujem tu arteriju. Doplerom je tražim, nađem to mesto gde arterija ulazi u venu, podvežem to mesto i nema rezanja tkiva. Nema rasta više. Dolazi do pada pritiska, vene koje su se proširile polako kolabiraju, one ne mogu da nestanu i ne treba da nestanu. One samo se vraćaju na normalu. Tako da, obično ima takvih 6 arterija, svih 6 arterija nađemo, podvežemo, mada vam kažem, kod nekih ljudi sam i 9 snažnih arterija našao, 7-8, ali 9 je bilo par pacijenata, gde aparat registruje snažne arterije, 9 u broju, to je čudo. Da napravimo samo poređenje. Malo čas ste rekli da klasična metoda, mjesec dana oporavka, bolno. Pa uobičajeno, da. Uobičajeno, a ovdje? Pa ovdje vrlo brzo možete. Vi odmah odlazite kući posle operacije. Budete sa nama sad, dva, da otpratimo kako pacijent podnosi taj tampon koji je u guzi, jer stane hemostatski tampon posle operacije. Pacijent odlazi kući. To je ono što je nesumnjivo jedan veliki kvalitet. Ne samo to što je oporavak brz nešto. Značajnost ove metode je u tome što ovo je jedina metoda gdje mi uzročno rešavamo hemoroide. Ako smo konstatovali da arterija direktno ulazi u veni, da neprekidno ulazi krv i da je to razlog nastanka, ajmo uzročno da rešimo. Nađimo ta mesta, podvežimo. Naravno, ja nisam to smislio, smislili su drugi Italijani i Amerikanci. Ja samo sad to radim sa nekim priličnim iskustvom i vidim da je to dobro, zato što uzročno rešavate problem sa vrlo brzim oporavkom, vrlo brzim vraćanjem na
na posao, odnosno u sve životne i radne aktivnosti. Imamo za vas 20 sekundi, ako možete to da nekako smestite u to vreme, hajde, ako ne, onda da drugi put. Šta kažete? Halo? Halo? Je rekao ja da 20 sekundi imamo za vaše pitanje, ako možete to u 20 sekundi. Može. Hajde, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, naravno. Samo da pitanje, imam kolitis, za koliko često može da se radi kolonoskopija? Pa može često, ali nema, sve zavisi da li ima razlog, ali postoje određene kategorije ljudi koji su, kod kojih treba i malo češće, ali najčešće. A što pitate to? Pa zato što kad sam radio zadnji put, primetio sam neki bol i onda je, bi trebao da uradim. Pa naravno, ako treba uraditi kolonoskopiju. Retko kod ulceroznog kolitisa, najčešće, najređe treba na godinu dana, ali kod ovih kategorija bolesnika koji nemaju nekih tegoba, koji rade pregledno na 5 ili 3 godine, sasvim je dovoljno. Eto, čuli ste. Hvala vam puno što ste ovo pitali, što ste se uključili i što pratite ovaj program, jer je to mnogo drago. Doktore, pretpostavljam vama isto tako. Pa kako da ne? Evo vidite da nas pitaju ljudi gde god, ja sam rekao odakle god da zovete, dobrodošli ste, pa smo imali poziv od Trsta do Čačka i tako dalje, čak i Pale. I mnogo mi je drago što se gledamo, eto tako globalno što kažu, jer ovo su teme koje ne priznaju granice. Pričamo lokalno, delujemo globalno. Globalno, tačno tako. Doktore, imamo još tamo toliko vremena za tu analnu fisuru koja... A analna fisura je savremena. I ovo što ste rekli da se... Pa, dobili neko sredstvo koje možda može pomogati? Jeste, ali to još nisam na to, ajde jedno po drugo. Analna fisura je veliki problem, savremeni veliki problem, to je rascep u čmaru sa velikim nešobolovima. Ja često pacijentima kažem, jer samo Bog zna i vi kako vas boli. Jeste, doktore, to zaista boli tako. Pacijenti toliko su iscrpljeni, toliko im je to dosadilo da više ne mogu ni da pričaju i ukućanima. Znate, kad nešto vas muči, da više toliko vas muči da nemate snage ni da pričate više o tome. I prepustite se, neka vas nosi stihija. Zato treba, i mladi ljudi često, to opet stil života, način ishrane, jednom je dovoljno da neka tvrda stolica napravi ranicu i pacijent uđe u začarani krug. Zaista ima mnogo načina za lečenje analne fisure, od regulisanja stolice, davanja nekih lekova, nekad smo davali i blokade, direktno analni sfinkter damo neki anestetik da ga obezbolimo, dilatirali, svašta smo radili. Ali ako pređu u hroničnu fisuru, najčešće nema načina sem operativnog lečenja. Ne znam kako da postavim pod pitanje, a da ne uredim nekoga. A što se tiče tih masti što ste pomenuli, postoji mast koja... jer je ova firma THD napravila i registrovala biljne masti koje na moju sreću je dostavljeno našoj bolnici određena količina da stavimo u promet. U EU se to koristi. Meni je to baš drago. To je potpuno biljna mast sa nekim specifičnim lekovitim dejstvom koje kažu da ima blagotvorno dejstvo. Ja ne znam, još nisam je stavio u promet, ali ću ovih dana kad malo više pročitam uputstvo, da, stavit ću. Ne želim da nekome nešto preporučim, a da ja nisam se uverio u to šta je sastavni deo te masti. Doktore, meni je bilo zadovoljstvo. Ja doktora jedva dovodim ovde i sad mora pred nama svima da stavi ruku na plotnu, da će ovo postati malo češća praksa. Sljedećeg meseca. Sljedećeg. Krajem sljedećeg meseca. Znam zbog obaveza, nemojte da... Zato što su teme neiscrpne, dotakli smo se ovih priča o svemu ovim mukama koje muče ove ljude i žene jednako, je tako? Da jeste, nemoj. Hvala, doktor, još jednom. Vratite se pacijentima i želim vam da i vi, naravno, kao i svi mi obični smrtnici, provedete lep vikend. Imate li vi šanse za tako nešto? Pa idem sad da radim, pa imala i operacija, pa valjda sutra. Idu vesti.